Evo nas sa Milanom Đokićem, agronomom, sa našim prijateljima koji su nas danas ovde ugostili. Mi se tačno gde nalazimo, Milane? Nalazimo se na parceli zemljoradničke zadruge Mrkšćevi Salaši, gde trenutno vršimo predsetvenu pripremu, tako da su sad prolećni radovi onako u punom jeku i eto, očekujemo da, ajde kažem, da to sve u optimalnom roku i završimo. Šta će ovde da bude? Ovde će biti suncokret posejan na ovoj parceli. Suncokret. Gde je sad rumunska granica ovde? Pa ovde par kilometara od nas, eto, znači, sad ako se okrenemo, da. To je... Ti si, kažeš, iz Vršca, gde je Vršac odalje? Pa Vršac je baš ovako iza nas. Iza nas je tamo. Da, Vršac. Da, odnosno vamo malo više. Znači ovde će biti za cijelo, koliko ova velika parcela? Ova parcela je oko 50 hektara. I ova parcela će biti suncokret na njoj, ja? Da, na ovoj parceli će biti suncokret sa selom. Evo, prvi put sam u životu ušao onakav traktor, kaže majstor da je Challenger, jel? Da. Challenger. I snage? 310 konja. 310 konja. Izgleda moćno, prava mašina. Aha, to pomera se i volan, jel? Tako da, za ovih 50 hektara, otprilike, koliko treba vremena da se ore? 5 sati. 5 sati? Da. Znači, može u jednom danu, jel? Može, pa 5 sati. Nije nešto ograničeno da mora toliko da radi traktor, može da radi duže, 10 sati, 8 sati, koliko? Da, 8. 8 sati mora, posle toga mora da prekida, jel? Pa smena. Smena. A šta sada radiš, ovo je šta se ovo, drljanje, jel? Spremanje. Pred setvu. Pred setvu. Spremanje pred setvu. Evo, dragi prijatelji, da vidite kako to izgleda u ovako jednoj mašini. I jedini način da se pokrenemo je upravo ovakva mašina na poljima koja omogućava, znači, proizvođaču da za ovakve velike parcele. Puno ti hvala. Milane, mi se sad nalazimo ovde kod skladišta i koji je kapacitet ovih skladišta? Kapacitet ovih skladišta je oko 40.000 tona. Reci mi, je li to dovoljno za ovih 3.000 hektara zemlje što imate? Jeste, dovoljno je, da, da. Znači ovde se vrši prijem, tehnološka obrada, jel? Pa prijem, čišćenje, sušenje, znači onako da bude u standardu, da, za dalje prodaju, da. Evo, ovde se nalazimo sada ispred pekare koja se nalazi odmah ovde do silosa, znači ovo je dostavna vozila, je li tako? Da, to su dostavna vozila. I koliko imate prodavnica? 29 prodavnica. 29 prodavnica. Ništa, ovde pitat ćemo onda posle kad budemo razgovarali sa gazdom. Znači ovo je sve pekara. Evo, pre dve godine je napravljena i ova nova klanica, posle u intervju ćemo razgovarati sa vlasnicima o kapacitetima. Stvarno moćno izgleda, tako da ćemo svim informacijama u intervju sa vlasnikom. Ideja za osnivanje zadruge, to jest tog pravnog subjekta, rađala se u inflatornim godinama, 1991. 2. i 3. To nam je samo, eto, kažem, još malo dalo zadatka da malo to ubrzamo i da registramo to pravno lice. Smo tada, u vreme te inflacije, bili zatečeni nekom određenom količinom robe koja je tada bilo bezvređena. Mi smo odlučili da tu robu ne prodamo, i dočekali smo, znači, dan kada se i ta inflacija i to ludilo zaustavilo, pa smo svu tu robu tada usmerili ka izgradnji jednog malog skladišta i za registraciju snimanja te naše zadruge porodične. Ideja je bila
da se osamostalimo, da ne budemo više zavisni, da sav taj naš plasman roba bude pod našom kontrolom, kao i proizvodnja, naravno, jer ako vi nešto proizvedete i onda predate u neko skladište koje nije sigurno, tada je bilo daleko više nekih tako prevara, da robu izgubite, preko noći da je nema. Mi kao porodica, znači, radili smo od prvog dana, znači, složno, jedinstveno razmišljali i u tom donošenju te odluke ušli u izgradnju tog prvog našeg skladišta sa dve silo ćelije. To je bilo 1994. godine. Da, 1994. godine. Tako da smo iskoračili, to je za mnoge bilo tad možda onako čudno i mnogi nisu verovali da će mi uspeti. Mi smo to nekako imali, kažem, eto neku veru to što radimo, verovali smo da se mora puno raditi, da moramo to shvatiti ozbiljno, da bi sve te neke godine uspeli da preživimo. Ono što je jako bitno, verite nam, od te same inflacije, malo je godina koja su bile, da kažem, ono dobre. Može se to izbrojati sa možda nekih do sada, od tada pa do sada, sa nekih 5-6 godina su bile neke normalne. Mi smo samo tako iz luđih u luđe godine ulazili i poslovali, ali smo eto na neki način uvek našli neko rešenje, odbranili se, sačuvali taj naš kapital obrtni, uglavnom i tu robu koju smo skladištili i svake smo valjda druge godine neko prilike ulazili u proširenje tih naših skladišnih kapaciteta da bi mogli svu tu robu da smestimo, a samim tim smo i proširivali tu proizvodnju ratarsku. Rodila se ideja da se otvaraju neki prehrambeno-proizvodni pogoni da bi se zapošljavali i oni mladi koji eto završavaju neke škole da ne bi odlazili iz ITB-a. Naš cilj je bio da što više mladih ljudi zadržimo ovde, jer je ta migracija prema gradovima uvek bila od samog Drugog svetskog rata pa na ovamo bila je ozbiljna migracija i to tako nekontrolisana. I što se dešavalo, kažem, mnogim tim mladim ljudima koji su tako nepromišljeno prodavali svoje imanja, prodavali svoje ognjišta, odlazili tamo da budu najemni radnici, da budu podstanari, da čekaju da će dobiti neki stan ili neće. Mi smo taj lanac dobrim delom prekinuli, nije prekinuo totalno, ali smo zaustavili, smanjili smo taj procenat. Ostao je veliki broj ljudi koji radi upravo u okviru. Jeste, mi smo povećavali iz godine u godinu broj zaposlenih, da smo danas došli na negde 363 zaposlenih. Nisu oni svi ovdje u ITB-u, mi imamo maloprodajne objekte koji su negde na terenu. Veliki izbor nekretnina, kuća, poslovnih objekata i placeva, pogledajte na sajtu www.pokretisvetlo.com. Ja sam rastao kao i firma. Pošto je firma bila u porodičnoj kući u početku, tako da smo rasli uz firmu i brat i ja i od malena bili uključeni u celu ideju, celu, da kažem, misiju i jednostavno srodili se sa ovom firmom. Koliko vam je značilo preneto znanje i iskustvo, odnosno koje je prenošeno godinama na vas? Vi ste danas i zamenik direktora. Pa mnogo, jer u principu 90% stvari koje sam naučio, naučio sam od roditelja. Jasno. I ne mogu da kažem da nisam dosta toga naučio u školi, ali sve što se tiče prakse je iz porodice. Kako su u porodici prihvatani vaši saveti i ideje? Pa, prihvatani su pozitivno i dobro. Roditelji su mi ukazali to poverenje dosta rano i ukazali su mi poverenje koje sam ja, nadam se, opravdao. Vi ste posle fakulteta ostali. Tako je. Po završetku fakulteta vratio sam se u ITB-u i nastavio da radim. Mislim, ja sve vrijeme radio na fakultetu sam ja. Jasno. Gospodine Vojislave, rećete nam koje su bile neke ključne godine, ključne investicije koje su pokrenule zadrugu silovitom brzinom u ono što se danas zapravo pretvorila? Da li je to 2002. godina kada je pripojena zadruga i tebe ili nešto drugo? Pa teško reći koja je ključna. Znate vi sami, najviše energije i snage treba pokrenuti nešto sa mrtve tačke. Znači,
to je bilo, po meni bilo ključno i najbitnije, ali ovaj, veća dinamika je počela tu negde od 2002. Ta smo, znači, već imali od, ovaj, već neki kapital, imali smo nešto od objekata, ta smo pri, 2002. pripojili ovu zemljaničku zadrugu i tebe i našoj zadruzi i tada smo krenuli ovaj, od tada na tom pravcu razmišljanja tih objekata pošto prehrambeno proizvodnih, pošto smo ovaj, u slopu te zadruge nasledili jednu malu komunalnu klanicu, pa smo tu klanicu preuredili, sredili da, da ona može da ovaj, ima malo veći kapacitet, da bude savremenija, da bude po standardima i ovaj, ušli u izgradnju pekare, napravili smo i pekaru, tako da je to krenulo, znači kaže, od 2002. pa nadalje i tada se podizali i još neka faza silosa, baš u 2002. godini i svaka godina je kod nas bila ovaj, dosta dinamična, sa uvek prilično dosta investicija i jednovremeno smo ovaj, unapređivali sve sektore. Nijedan sektor nije bio zapostavljen. Uvek smo znači, unapređivali znači, od te primarne proizvodnje ratarske pa do svih ovih ovaj, prehrambenih kapaciteta. Posetite prodavnicu TV Svetla na sajtu www.pokretisvetlo.com. Mi se opredeljujemo za sirovinu sa, prvenstveno sa našeg terena, a onda regionalno. Kao što poštujemo i cenimo to što ove, naši potrošači biraju nas kod kupovine, tako se mi trudimo da ovaj, u naš posao uvučemo i kolege, partnere koji za nas proizvode tu sirovinu. I to je veoma značajno i bitno za ceo region. Jasno. A da li se u vašim klanicama može naći uvozno meso? Ne. Mi stoku kupujemo sa farmi iz okoline i od seljaka iz našeg mesta i okolnih mesta. Između ostalog, u okviru svih sektora vi ste zaduženi za prehrambenu proizvodnju. Da li se u tom smislu u nekom narednom periodu mogu očekivati neke novine? A ovaj, konstantno se trudimo da prilagođavamo naš asortiman potrebama potrošača. Tako da i u pekarskoj, kako i ovaj, u mesarskoj proizvodnji proširujemo ovaj, asortimane. Nedavno u našim prodavnicama se može naći i pileći asortiman prerađevina, a ovaj, u pekarskom asortimanu, ovaj, paleta ovaj, masnih peciva. Trudimo se da maksimalno saslušamo kupce i ovaj, sledimo njihov ukus. U okviru celog, celaše zadruge je to nekde oko 5.500 hektara. Znači što je naše proizvodnje, u okviru naše proizvodnje, što u kooperantskim odnosima. To je negde oko 3.000 u našoj proizvodnji i oko 2.500 je to sad na ovaj poljima kooperanta. Uglavnom se na tim poljima i našim i kooperantskim ovaj, dešavaju tri kulture, proizvode tri kulture. To je, znači, tropolje, radimo zbog eto, nekog plodoreda. To je kukuruz, suncokret i pšenica. To je nekad odnos baš izdeljena trećina, neka to bude malo više u korist kukuruza, pšenice i tako da je to ovaj, ovde u Banatu je takva i kažem, ovaj, klima i zem, tip zemljišta da te kulture najbolje uspevaju. Bioprotektori su naučno dokazano najbolji antistres harmonizatori i najbolja zaštita od svih vrsta zračenja. Više informacija na sajtu www.pokretisvetlo.com. Pa neki naši planovi, kažem, ovaj, se realizuju, već neki su u realizaciji i imamo i nekih planova koje još vidimo tamo negde u daljini. Dosmo mi sve radili gro našim obrednim sredstvima i deo iz kredita od poslovnih banaka. Ove, pošto je sad taj kapital izuzetno skup, vidjet ćemo, donećemo odluku da će to biti finansiranja iz poslovnih banaka ili ćemo se odlučiti ili za nekog partnera da uđemo u partnerstvo, to ćemo još razmisliti i doneti odluku. Partnerstvo može biti na projektu.
Ne mora biti na čitavom ulasku u vlasništvo. Ne, mislimo tako. Samo na određenom projektu. Na određenom projektu, vi kažete farma ili ovo ono, da ljudi koji drže novac na računima kad ovakva porodica... Jedino tako da ne bi ušli sa ovaj, celom ovaj firmom. Da. Porodica, kažeš, svi su visoko obrazovani? Jeste, obe snaje, oba sina, svi rade u firmi i eto, imaju vremena i da rađaju decu i da rade. I svi su na nekim odgovornim funkcijama i tako. Kako se ti osjećaš kao deda? Ispunjen. Bravo. Ispunjeno i ostvareno. Kako si uspeo u tome? Evo sad će mi reći mi neki Branko, eto, fenomenalan lik, kako si uspeo? Ja kažem, ovaj, život to nije komplikovan, nego ljudi komplikuju, verite mi. Mi smo našu decu, ovaj, supruga pokojna, nažalost, ovaj, i ja vaspitavali tako uz posao, stalno smo ih ne uključivali, ove, da nešto rade, davali im neke obaveze da imaju uvek, znači, nikad nisu imali neko vreme za neke gluposti, da se prepuste ulici i tako da bleju telefone, televizore, da se tako, imali su aktivnosti ove, u školi redovne i nešto te van nastavne, uglavnom su imali neke obaveze oko kuće, kad su malo podrasli već u firmi, dao sam im ovaj, uvek malo ovaj, neki zadataka, što je njima to vjerojatno imponovalo, da ovaj, budu malo i bitni, da nešto da im se poveri, uvek su bili odgovorni da završi taj posao uvek odgovorno. Evo, dragi gledoci, ovo je porodica Mršić i mi smo jednostavno došli ovde da pokažemo da je to moguće i da je najveći kapital ne ono sve što smo videli, zemlja i ono, da je najveći kapital upravo ovo što smo saznali, mladi ljudi, potomstvo koje će to da nastavi. Sedmoro unučadi. Puno hvala na ovom intervju i to što ste nas ugostili. Tu ostajemo na vezi za dalju saradnju. Hvala vam, Branko, na posti. Vama i celoj ekipi. Raži, hvala. Gledajte TV Svetlo.